Tuširam se i dolazim do sjajne ideje, a to je da odradim trening koji će da se sastoji samo od 120 ponavljanja. Dakle, 1, 2, 3, 120 ponavljanja i to da bude ceo trening. Praktično 120 sekundi vremena dok radite ili malo više, nebitno. Veoma mali broj ponavljanja, ali dovoljan da se odradi jedan trening. E sada, zašto bi to radio? Zato što sam skontao da kad ja snimim video, dosta vas napiše ili pošalje poruku sale, ti se motivisao da odem u teretanu, ali nije dovoljno samo otići u teretanu, treba i odraditi trening. E sada, kada biste imali tih 120 ponavljanja, ali kvalitetno da odradite, bilo bi bolje nego da odradite 100 loših ponavljanja ili čak 300 loših ponavljanja. Tako da mislim da će biti veoma zanimljivo da podelim sa vama da odradimo ovaj eksperiment, da vidimo da li je u stvari moguće odraditi dobar trening sa 120 ponavljanja. Idemo sada da radimo pull day i na kraju treninga ću oceniti da vidim da li sam uspeo odraditi leđa, zadnje rame i biceps sa 120 ponavljanja. Biće zeznuto. Ćao ljudi, evo nas na treningu. Ovo će biti jako zanimljivo ako snimim iz prvog. Dakle, danas ću pokušati izazov. Imam veoma zanimljiv izazov koji možete vi probati. Ograničenje broja ponavljanja u toku jednog treninga na 120. Što znači, ceo trening 120 ponavljanja kada su u pitanju radna ponavljanja, znači u radnim serijama. Moj plan je ovako, da odradim leđa, da odradim zadnje rame i da odradim biceps. Tamo onoliko koliko je meni potrebno. Evo ovako, 120 ponavljanja ćemo podelimo na pola. Prvih 60 ćemo da odvojimo za leđa, 60 ponavljanja za leđa, 3 vežbe po 2 serije. Izabrat ćemo jednu tešku vežbu, jednu srednju i jednu laku vežbu. Prva 8 ponavljanja, druga 10 ponavljanja i treća 12 ponavljanja. To kad saberete, to je 30 puta 2 serije, to je 60. Ok, tu završavamo, idemo posle na ostalih 60, to ćemo podeliti u dve grupe. Znači zadnje rame 30 ponavljanja i potom ćemo biceps 30 ponavljanja. Radne serije 2 puta po 15 i to je to. Veoma jednostavno i veoma malo izgleda kada pogledate na papiru, ali to će me naterati da svaku seriju i svako ponavljanje dam svoj maksimum. I prva vežba će da bude zgibovi, ićemo dve serije po 10 ponavljanja kontrolisano i onda posle druga vežba ide, znači, neka malo teža u preklonu, verovatno veslanje u preklonu sa šipkom, 8 ponavljanja i posle ćemo još jednu vežbu raditi sa 12. Tako da, hajde da odradimo trening i da pokušam na kraju treninga da dam neku recenziju, da vidim da li sam odradio kvalitetno. Krećemo! We'll be right back.
Evo, došli smo do kraja treninga i sad je vreme za recenziju. Iskreno, nisam puno umoran. Sa druge strane, to je očekivano jer nisam maksimalno trenirao svom snagom. Kao što znate, cilj mi je powerlifting. Ali kada bi trenirao striktno ovim programom na ovaj način iz treninga u trening, bio sve jači i jači i više bi se davao. Znači, ne bi veslao sa 110 kg, veslao bi sa 120-130 kg i naravno iz treninga u trening progresovao i ta osmica bi ostala uvek ista kada u pitanju broj ponavljanja, ali intenzitet bi rastao i naravno jači stimulans. Malo falilo možda još jedna serija zadnje rame i falilo je još jedna vežba za biceps, znači još dve serije. Tako da mislim da je negde oko 200 ponavljanja onako idealno za prosječnog vežbača. Ja sam malo napredniji i opet kada ste napredniji možete dozvoliti da radite manje jer ste iskusni i naravno možete kvalitetnije odraditi svako to ponavljanje. Kada u pitanju početnik, držite se 4 serije, više ponavljanja, prolazite kroz pokret jer vi ne treba da radite sa velikom kilažom, da pazite na formu, da imate tu taj učestali stimulans na mišić i naravno samim tim da ne radite velike kilaže i puno da forsirate osnovne vežbe kako ne biste spržili centralni nervni sistem, što je veoma lako kada ste mladi. Ali eto, hteo sam da prođem kroz ovaj izazov, kroz ovaj program koji mi je pao na pamet dok se stuširao. I ako probate da ovako trenirate, vidjet ćete da ima malo vežbi, malo ponavljanje, malo serija. I kada biste ovako trenirali jedan period, recimo 2-3 nedelje, vi biste naučili da cenite svako ponavljanje i da cenite svaku seriju. Tako da kvalitet iznad kvantiteta, naravno sa vremenom i sa iskustvom. To je poruka ovog klipa, hvala vam puno ako ste došli do ovde, opalite neki like, komentar, neko mišljenje, probajte trening i recite da li vam se sviđa da probam i za recimo push day, za noge ne može jednostavno 120 ponavljanja, mora više. Tako da to je to, budite dobri i vidimo sledeći klip.